Ναι, μα βάλε ρωτήσε μου γλυκό καζίτα. Ναι, μα βάλε. Μη κασάω στο σφαρνί εδώ. What the fuck? Neće, Miko, podigni nas. Kaži da nas podigni. Vidi! Ajde, slurp, vidi! A ko su ovi ljudi? Oči mi to proži! Ja boli to. Idemo da im nafarmamo materijale, oni će da nas keruju do njih. Da nas porta sve, ajde! Ljudi, ovo je... Brate, nikad bolje. Nisam doživela. Toko je dobro. Ne verujem šta doživljavam. Ne, neko nas puca. Nemoj. Trči. Nemoj. Ne. Samo... Ne! Nemoj kad njima, begaj od njih, ti nisu friendly. Lijevo. Begaj levo. Nisu friendly. Trči majstvo. Ja zovem ih da dođu. Help, Bebo! Help us! Ovaj ovdje nije, pođe mene, a? Pazi, taj nije. Begajte u zonu. Bezi! Maro, kameni. Što se čuva, brad? Zona minut. Kakav game, ljudi. Kako je ovo bilo dobro? Ovo je content, brad.